Gde ste ljudi? Ja sam Zuka i današnjem tutorialu želim da vam pokažem ili da vas naučim, ako već niste znali, kako da napravite moba sa imenom. Dakle, ne da vam stavljate name tag, nego da ga napravite preko komanda bloka. Veoma je lako i da. Ajmo odmah da krenemo, da ne odugovlačimo, tako da ajmo uzeti, znači komand blok give Zuka 137, tako, i ajmo uzeti na gaznu ploču ili ajde uzet ćemo polugu. Ok, veoma je lako da se napravi, dakle bez ikakvih problema. Ukucite summon. Gledajte dobro na velike i mala slova u svakom ovom klipu, kako ne bi došlo do zabune i da onda ja dobijem lajkove, unsubove i tako to, samo zato što vama ne radi. Dakle, vi ste krivi što niste lepo napisali, naravno to sigurno radi. Imamo summon, ja ću staviti obično zombije. Sad neću, isključili smo zombije, pa ću, ajde ovo može villager, znači summon villager, veliko. I sad kako da mu damo ime, dakle dali smo ovo, prvo moramo da mu odredimo gdje će on da se stvori. Dakle, stavit ću jedan blok tu, znači tu na njemu, jedan blok iznad će da se stvori. I onda ćemo, otvorit ćemo ovu zagradu i kucat ćemo custom name, dve tačke, i ajmo sad da mu damo neko ime. Koje ćemo ime, evo neko bolesno ime, dakle, i zatvorimo samo zaradu, samo malo, tako zatvorimo zaradu, idemo gotovo. I dakle vidite da već ništa nije teško, stavimo polugu, povučemo i evo ga mob, dakle to je taj villager, to je Zukin fan. Gde si fane? Šta ima fane? Kako si fane? Šta mi nudiš? 18 pšenice za smaragd i ništa više ne daješ, a? Zukin fan, traži 18 pšenice. Ajmo da ti damo, fane moj, pšenicu. Pšenica, evo pšenica, znači 18 on traži. Fane moj, drži. Ne, fali mu 18, jao jedna. Evo da mu damo tu 18. Fane, drži bre ovo. Daj mi smaragd. Ti lepo sad, a? Sad mu je lepo. Sad on mene voli. Vidite kako smo mi braći. Ajmo stati ovdje slika. Ajde, gledaj ovam, gledaj tamo. Vidite. Ovako ja i on ljudi trgujemo. Vidite, a? Jel dobro? Ko si nosonja, gledaj ovo. Ja sam mislio da ti si nešto lepše, ali imaš lepe oblice. Obrve ko šoć, gledaj ovo. Ok ljudi, ako vam se svidio tutorial, ostavite koji like i podelite video drugarima, kako bi oni mogli da pogledaju. I da, mogli smo to i ovci uraditi, ali evo villager, pošto tu je selo, prvi mi je pao na pamet, a ne može zombi, tako da, eto, da se vam svidjelo i vidimo se u sljedećoj epizodi, ćao!